Prioriteti djelovanja opštinske komisije za rodnu ravnopravnost su ekonomsko osnaživanje žena i organizacija akcija koje imaju za cilj podizanje svesti o značaju prevencije zdravstvenih problema, odnosno oboljenja. Na sastanku održanom 4. marta članovi Komisije za rodnu ravnopravnost su utvrdili detalje organizacije dve predstojeće aktivnosti na ovom polju. Imaćemo jedno predavanje doktora Miladina Andrića koji će održati predavanje u gimnaziji 11. marta. Tema je rano stupanje u seksualne odnose i prenošenje zaraznih bolesti. Mislim da će to interesovati decu da se ne edukuju i ne informišu na internet stranicama od drugara, da to znanje koje steknu ne bude površno, već jednostavno da ih uputi lekar koji mnogo više zna i koji će im jednostavno pomoći da se što bolje snađu u tim mladim danima i u tim svim aktivnostima koji oni možda rano kreću, ali prosto reći će im, naučit će ih kako da to na najbezbolniji način i se upuste i u te prve seksualne odnose. Doktorka Dušica Aleksandrović je bila gost protekle godine ovde u Raški. U bioskopu je održala jedno divno predavanje koje je imalo za značaj da se posebno obrati pažnja na preventivu. Ja moram istaći da sam bila vrlo skoro na jednom predavanju koje je obavio doktor Miladin Andrić, gde je rekao jedan stravičan podatak, a to znači da svaka osma žena oboli od karcinoma dojke. To je jedan stravičan podatak. Prema tome, obazirimo se na takvu neku stvar sasvim ozbiljno, posvetimo pažnju svom zdravlju, jednostavno i samo pregledom i ostalom. Ja nisam kvalifikovana da pričam o tome, ali ću zato kao predsednica komisije zajedno sa svojom komisijom, znači uraditi sve da se naša žena edukuje, da dođe na pregled, da posveti pažnju svom zdravlju, jer opet moram da ponovim, zaista se kuća na ženi nalazi i žena je nešto što je okosnica društva, što pomaže svim našim i muškarcima i deci i uopšte svima u društvu, znači pomaže da bolje prođu kroz život, jer jednostavno njena ruka je ta koja nam zaista potrebna u životu i makar ta žena treba da bude zdrava. I zato trebalo bi da doktorka Dušica Aleksandrović dođe ovde u Rašku u jednom ili u dva termina i obavit će palpatorne preglede, a o tome ćemo naknadno obavestiti naše sugrađanke. To će biti nešto što će one bolje biti upućene i bolje obaveštene, znači negde otprilike u prvoj polovini i sredinom aprila meseca. Ja bih voljela da na ovaj pregled dođu žene, ne one koje redovno dolaze na preglede i koje posvećaju pažnju svom zdravlju redovno, nego one koje jednostavno zaboravljaju na sebe, da svoje zdravlje stave pre podne, a po podne neka stave nešto drugo. Znači prvo zdravlje, pa sve ostalo. U susret Međunarodnom prazniku žena, Komisija za rodnu ravnopravnost je svoj doprinos ovom elementu ženske ravnopravnosti osmislila kroz televizijski format o znamenitim ženama Raške. Ja ću iskoristiti ovu priliku danas da ispred Komisije za rodnu ravnopravnost našim sugrađankama čestitam 8. mart i da najavim to predavanje koje će održati diplomirani istoričar umetnosti Sonja Milićević. Ne bih ga nazvala predavanjem, više bih ga nazvala nekom emisijom ili nekim, ne znam ni sama kako bih nazvala, prilogom za našu televiziju u kome će Sonja istaći značaj naše žene uopšte i reći će nešto o znamenitim ženama Raške. Ne samo o onim znamenitim ženama koje su obeležile našu teritoriju, samo našu Rašku, nego za koje se čulo i u svetu, i u Evropi, i u ranijoj Jugoslaviji. I ja mislim da će to biti jedno divno predavanje i na taj način ćemo svim ženama poželjeti srećan praznik. Na sam dan praznika žena u programu Plus možete vidjeti istoriju o znamenitim ženama Raške.